Zahvaljujem, predsedniče. Poštovani kolege poslanici, poštovani građani Republike Kosovo, itekako je važno da podržimo rezoluciju o sprečavanju ilegalne migracije građana Kosova i u potpunosti se slažem sa poslanicom Donikom Kadaj, ali manjinske zajednice imaju svoje specifičnosti, imaju svoje probleme koje ih svakodnevno muče i što direktno se reflektuje na iseljavanje, odnosno na veliku migraciju našeg stanovništva. Da ne govorim koji su ti problemi, jako je važno da uvrstimo, imate i u napismenoj formi, dostavili smo sekretarijatu, da vlada poradi na te specifične faktore i probleme koje nas muče. Ono što je i tekako bitno jeste da mi nećemo glasati za ovu rezoluciju ukoliko se naš zahtev ne uvrsti. Zahvaljujem se.